Gde putujemo, šta jedemo i koje serije gledamo su samo neki od podataka koje o nama znaju naši mobilni telefoni. Danas aplikacije špijuniraju, postaje sve jasnije. Ali šta rade sa svim tim podacima, to je pitanje od milion dolara. Društvene mreže su odavno postale sastavni deo naših života. 95% ispitanika koji su učestvovali u istraživanju u Srbiji koristi aktivno bar jednu društvenu mrežu. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok samo su neke od mreža koje su dostupne za svaki uređaj, besplatne i veoma lake za upotrebu. Naravno, pored socijalnih mreža, u masovnoj upotrebi su i aplikacije za komunikaciju poput Vibera, WhatsAppa i Messengera. Sve njih prosečan stanovnik ima na svom pametnom uređaju i koristi svakodnevno. Upotrebom tih aplikacija mi dobrovoljno, najčešće nesvesno, dajemo lične podatke kompanijama. Šta volimo? Šta nam se sviđa? Kad i šta radimo? Koliko često? Sve su to informacije koje su nekome veoma značajne i spreman je skupo da ih plati. Pitali smo IT stručnjake na koji način aplikacije dolaze do naših podataka i da li treba da se zabrinemo. To je dokazano da nas prisluškuju. Kažem, prisluškuju nas sve aplikacije kojima dozvolite da nas prisluškuju. Vi čak i kad im ne dozvolite da prisluškuju, one verovatno prisluškuju. Kao što je bila priča za Gmail da čita naše mailove i onda Google kaže da mi čitamo vaše mailove, ali tražimo samo te takozvane ključne reči. Mi ne čitamo sadržaj, nego taj neki algoritam prolazi kroz sadržaj maila i samo klikće na reči koje mi tu spominjemo i od toga pravi te matrice, pretrage i svega. Činjenica je da su korisnici krajnje neobazrivi kada je u pitanju ostavljanje i deljenje ličnih podataka u mobilnim aplikacijama, društvenim medijima, internetu uopšte. Pri čemu je osnovni razlog za takvo ponašanje brz razvoj tehnologije. Dakle, ne bi trebalo prebacivati krivicu na građane, na korisnike, već bi trebalo biti svestan koliko se brzo tehnologija razvija. Možda najbolji pogled na brzinu razvoja daje činjenice da je 90% podataka koji danas postoje na internetu, što su dobrim delom i lični podaci, generisano u prethodne 2 godine. Kada to prevedemo na pojedinačno korisnika interneta, svako od nas u proseku generiše oko 1,5 GB podataka u toku dana. Na celom internetu se u toku dana generiše oko 2,5 triliona bajtova podataka. Ljudi ne brinu, makar ne brinu dovoljno, jer problem sa ostavljanjem velikog broja privatnih podataka su ti takozvani modeli ponašanja. Google ne zna Marka Čavića ili bilo koga od nas, da ne imenujem sada nikoga, on zna naš model ponašanja. I sve te stvari mi koje ostavljamo, pretrage, to što smo spomenuli, tagovanje, geolokacije, krug prijatelja, teme koje, o kojima pišemo na Fejsu, to sve stvara jedan model koji se za svaku osobu nepogrešivo pravi i na osnovu tih modela ponašanja mi se zapravo stavljamo u kalupe. I naš model ponašanja se ponaša kao trening lutka za Google, za Face, za Instagram, za sve te aplikacije koje su danas u stvari najviše za društvene mreže. I ono što mi radimo njima govori kako ćemo se mi ponašati sada, ali i u buduće. I na osnovu toga oni uspevaju zapravo da koriste taj ciljani marketing koji je većini njih i potreba broj 1 da bi nam plasirali reklame i tako zaradili. U teoriji sa podacima može da se uradi bilo šta, ali u praksi većina aplikacija, dakle skoro sve, i većina kompanija naše podatke koristi u skladu sa nekim pravilima na koje smo mi pristali kada smo počeli da koristimo samu aplikaciju i to se uglavnom svodi na neko prilagođavanje same aplikacije, korisničkog iskustva, prikazanih sadržaja, kao što je recimo slučaj sa Netflixom, koji nam prikazuje filmove na osnovu našeg ukusa, dakle na osnovu podataka koje su prethodno prikupili o nama. Iako se često dešava da kompanije koje su vlasnici aplikacija budu kažnjene za zloupotrebu podataka, broj korisnika se ne smanjuje. Istraživanja pokazuju da čak ni nakon prikazivanja filma Socijalna dilema, ljudi ne prestaju da koriste određene aplikacije.
Naime, novi Netflixov dokumentarac koji se bavi temom zloupotrebe je retko koga ostavio ravnodušnim. Kroz svedočenja radnika koji su učestvovali u stvaranju inovativnih ideja i unapređenju aplikacija, saznajemo šokantne činjenice o socijalnim mrežama. Na slikovit način, film prikazuje kako aplikacije manipulišu našim umovima i od toga stvaraju zavisnike. Naši podaci koji se prodaju u multimilionerskim kompanijama omogućavaju targetiranje tržišta i siguran dolazak do ciljanog potrošača. Pa tako, na primer, svima se dešavalo da nakon priče o nekom proizvodu, društvene mreže budu pretrpane reklamama za isti taj proizvod. Neki to vide kao olakšicu u svakodnevnom životu, dok je drugima vrlo uznemiravajuća činjenica da neko sluša njihove razgovore. To je dokazano. Mi smo pisali o tome na Mondu i na Mobitu. Mislim da su bila neka baby kolica ili tako nešto. Koleginica i ja smo pričali o kupovini kolica i posle pola sata kad smo se vratili sa pauze, smo oboje videli reklame na Fejsu za baby opremu, kolica i šta ja znam. Tako da u suštini to se dešava. Svaka aplikacija traži pristup imeniku, mikrofonu, ovim i onim stvarima. I ukoliko vi njima odobrite da oni zaista pristupaju, recimo, mikrofonu u ovom slučaju i da oni ne razaznaju po kontekstu šta mi pričamo i oni ne prisluškuju, njih baš briga da li mi pričamo o vremenu, o ovome, o lopti, o tenisu, o bilo čemu. Njima je samo bitno da razumeju pojedine delove tih stvari i da na osnovu njih, koje se poklapaju sa bazom podataka, ono što smo pričali našeg modela, nama posle prikaže tu reklamu. To je u nekom razgovoru, on je čuo bebe, oprema, kolica, neke ključne reči koje oni svakako već znaju vezane za srpski jezik i posle toga kad smo došli, prikaže meni, koleginici, tu opremu i on je svoj deo isporučivanja ciljanog oglasa za taj dan završio. Malo je verovatno da postoji način da sprečimo prikupljanje i obradu podataka i trebalo bi odmah razjasniti, špioniranje podrazumeva da neko koristi naše podatke bez dozvole ili ovlašćenja. Kod aplikacija je situacija obrnuta. Dakle, uglavnom mi dajemo dozvolu za korišćenje naših podataka i naročito kod besplatnih servisa nemamo opciju da te podatke ne damo i da nastavimo sa korišćenjem besplatnih servisa. Na pitanje šta treba svako od nas da uradi da bi se zaštitio, stručnjaci savetuju. Jedina stvar da vi sad sebe zaštitite i da koliko toliko budete sigurni da vas neće prisluškivati je da prođete kroz dozvole u svom iPhoneu ili Android telefonu i da isključite, recimo, Instagram, ne mora da me slušaš, ne treba da ima pristup. Ako se ja ne slikam i samo gledam, recimo, šta drugi ljudi rade, ne mora da ima ni pristup kameri, niti mora da ima pristup mikrofonu. Ili, recimo, LinkedIn ili Gmail, zašto Gmail mora da ima pristup mikrofonu i tako nekim stvarima. Krenite od sebe i ovo koristim, ovo ne koristim, ovu dozvolu ću mu omogućiti, ovu dozvolu neću, na osnovu toga šta koristim i to je to. Recimo, aplikacija za obrađivanje fotki, ako vi nikom ne šaljete te fotke, slobodno je ukinite pristup imeniku. Ako te fotografije samo ostaju kod vas na telefonu, isključite pristup imeniku, mikrofonu, mailu, bilo čemu što nema direktne veze s fotografijom i u tom nekom sistemu bi trebalo da ste se zaštitili od bilo kakvog njuškanja po vašim podacima, ali kažem, opet ne mora da znači da je to zaista tako. Jer kažem, uvek postoji to, ali on mene ipak sluša ili gleda ili vidi ili šta god. Na društvenim medijima, kod email provajdera, jer je najveći rizik za zloupotrebu podataka u slučajevima kada neko sa strane pristupi njihovim nalozima. Najmanje brige bi trebalo imati kada su u pitanju velike tehnološke kompanije poput Google i Facebooka. Iako se iz medijskih priča poslednjih godina možda ne stiče takav utisak, trebalo bi imati u vidu da je najveći deo naših podataka upravo kod njih i da su incidenti za koje znamo vezani samo za jedan mali deo podataka i jako se retko dešavaju. Šta to u praksi znači? Znači da bi na svim servisima na kojima smo registrovani trebalo da imamo još jedan nivo bezbednosti koji je uglavnom ona verifikacija SMS-om ili aplikacijom koja služi za dodatni korak
verifikacije prilikom logovanja na servis ili platformu. Sigurno ćete se zapitati kako zloupotreba informacija ovim putem nije uređena zakonom i odakle kompanijama pravo da zarađuju na nama. Prava aplikacija da koriste naše podatke su pre svega ograničena lokalnim zakonima. U Evropi bi to bio GDPR, ovde bi to bio lokalni zakon o zaštiti podataka o ličnosti, koji je gotovo identičan pomenutom GDPR-u u Europskoj uniji. Svi oni uređuju pravne okvire za korišćenje podataka o ličnosti. Sa druge strane, prava aplikacije su ograničena i pravilima korišćenja same aplikacije ili servisa koji korisnici uglavnom prihvate kada počnu da koriste aplikaciju. Ta pravila korišćenja umeju da budu naročito problematična kada su u pitanju besplatni servis, jer naravno da ne postoji servis koji je potpuno besplatan. Kada recimo koristimo Gmail i servise Google-a pa i Facebooka, oni naše podatke skladište, analiziraju i monetizuju, to jest zarađuju na njima tako što uglavnom dobijamo oglase koji su prilagođeni na osnovu svih informacija koje smo ostavili pomenutim platformama. A da li određeni operativni sistemi garantuju veću bezbednost od drugih? iOS je definitivno bezbedniji i to važi za sve Apple-ove operativne sisteme i servise. Međutim, trebalo bi imati u vidu da Apple nema udeo u tržištu oglašavanja za koje se uglavnom vezuju prikupljanje i zloupotreba podataka, dok sa druge strane Google, koji posjeduje i proizvodi operativni sistem Android, skoro 90% svojih prihoda generišu upravo iz servisa vezanih za oglašavanje. Svako od nas posjeduje određene slike, videoklipove, poruke ili beleške koje ne bi trebalo da dospeju u ruke drugih ljudi. Šta stručnjaci smatraju da je najgore što može da se desi ako budemo neobazrivi? A u najcrnjem scenariju, pa zaista ne znam, mislim da dokle ide najcrnji scenariju, ali recimo da vaše fotografije mogu da završe tamo gde ne bi trebalo, što ume da bude problem ako ste javna ličnost, brojevi i podaci, dakle kreditne kartice mogu da završe u pogrešnim rukama i mogu da budu zloupotrebljeni, dakle bukvalno svaki podatak koji ostavljamo kroz aplikacije bi mogao negde da završi u teoriji. U praksi, kao što sam rekao, na sreću se to uglavnom ne dešava i ne bi trebalo biti previše paranoičan kada su u pitanju tehnološke kompanije. Kao što sam pomenuo, mnogo je važnije obezbediti naloge od pristupa nekih trećih lica koje nemaju veze sa pomenutim kompanijama i servisima. Za kraj smo pitali stručnjaka da nam objasni zašto se skandali dešavaju i najboljim kompanijama kao što su Google i Facebook. Kako možemo ikome da verujemo? Kada je u pitanju Gmail, sumnja koja se ovde pominje je nastala pre svega 2018. godine kada se saznalo da je Google nekim partnerima dozvolio pristup mailovima korisnika. Međutim, trebalo bi znati da osim jednog izolovanog slučaja nije bilo incidenata u smislu da je neko od zaposlenih imao pristup i zaista čitao, analizirao te mailove na način koji nama ne bi bio prihvatljiv. Takođe, Google više ne koristi sadržaj naših mailova za prikazivanje oglasa koje sa njima imaju veze i to sa tom praksom su prestali od još 2017. godine. Sličnih bričeva je bilo i bit će ih uvek. Ono što je važno da su kompanije u slučaju curenja podataka, naročito većeg curenja, dužne da obaveste korisnike o tome. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!